Običaj je da se na dan Svetog Trifuna u vinogradu loza oreže, a čokoti zaliju vinom. Na taj način vinogradu se vraća snaga, pa će u proleće početi da buja. Narodno verovanje poštuju i knjaževački vinogradari i ugostitelji, svi koji veruju da je vino božansko piće. Već deceniju i po, mnogi od njih okupljaju se u piceriji Pariz Slaviše Ćirića, gde se uz grejanu rakiju, crno vino i zvuke trube obeležava vinogradarska slava. Pa tradicionalno nekih 15 godina unazad grupa naš entuzijasta doneli smo odluku da počnemo sa zarezač 14. februara. Uglavnom to se počelo prvo sa ocenjivanjem domaćih vina. To je posle preraslo u jedan ovako brend i obeležavamo svake godine zarezač. Kuvamo grejanu rakiju nekih blizu 50 litara, pravimo meze, pleh muzika i to ovako preraslo u jedan knjaževački brend. Ove godine izostaće bajkovita slika vinograda među čokotima, oni su pod snegom i smetovima, u mnoge je nemoguće ući. Ipak molitve Svetom Trifunu, koji kad utihnu snegovi, između ostalog treba da nas zaštiti i od poplava, svakako nisu izostale.